Прошел дан заљубених, нисам имао цуру. Прошел 8. март, нисам имао цуру. Време је да то променимо. Али како, очигледно да ме цуре не желе. Претварат ћемо се да смо богати на Тиндеру. И поздрав свима, ја сам Zero Bunnyt и добродошли у нови видео. Данас ћемо се претварамо да смо богати на Тиндеру и да видимо колико ћемо цура да скупимо, да ли ћемо више него обично, да ли нешто, оно. Пре нешто кренемо, пријатељи сам канал, постанете део банде, генгиш кр! И такође, ако нисте на списку који видите на екрану, napišite vaš nadimak u komentarima i bit ćete dodati. Projekat se zove Tvoje ime na mom zidu, vi što možete ovdje gore pogledati. Hajde da krenemo. Posljednji put kad sam bio na Tinderu, sam se pretvarao da sam žensko. Tako da, banovan sam. Pre toga kad sam išao na Tinder, išao sam sa Samom i bacili smo očajne pick-up line-ove. Što je u open relationship, ima dečka. Moji dečko ima veći kurac od tvojeg. Bog! Sve te klipove možete naći ovdje gore. Danas se pretvaramo da smo bogati, jer vidimo kako će cure da reaguju. Tako da, hajde prvo da napravimo nalog. Pošto su moji brojevi svi blokirani, morao sam da nađem neki drugi broj. Ali snašao sam se. Pošto logično je da ja nisam bogat, jer živim sa roditeljima, nemam pare i snijem za YouTube. Photoshop, a to? Neko ime bogato. Roger. Interesovanja. Putovanje. Imamo privatni avion. Vino. Naravno. Bio bi predobar flex da uzmem ovaj Tinder Gold. Jedan mjesec za 16 evra. Ali ja stvarno nemam pare. Zašto potrošio sam na OnlyFans? Potrošio sam na McDonald's? Potrošio sam na album? Nemam. Ali bio bi stvarno predobar flex. Ovako mi izgleda profil. Znači imam ovu sliku iz privatnog aviona. Ovu sliku sa markiranom odjećom. I ovu sliku sa mojim indijskim drugom u Gucci store-u. Ja izgledam kao sam krenuo na basketbol, a on izgleda kao da je krenuo na business meeting. I također glavuđa mi je ogromna. Zašto? Nemam pojma. Vjerojatno zato što ja imam malu glavu za svoje telo i onda kada sam ostavljao u Photoshopu morao sam da povećam glavu, najvjerovatnije. Znači, Roger je završio Washington University in St. Louis. Apsolutno nemam pojma koje je to university, ali sam pročitao na Google da je to jedan od najskupije, tako da sam njega stavio. Voli golf, voli modu, voli da putuje, voli vino naravno, skupo. I voli da čita. Živi svaki dan kao da je posljednji. Tražim spontanu curu koja bi ispratila moj luksuzni život. Saddle flex, brate, saddle flex. Uživam putovanjima i u kvalitetnom vinu. Sa mnom nikad nije dosadno jer je sve na dohvat ruke. Kao anthem sam stavio Cowboy Envy Me. I get money, envy me. Roger je bio na Tinder otprilike 4-5 dana. I naravno sam swipeo na svaku curu koju sam vidio. Koliko smo dobili mečeva? Hajde da vidimo. 15 mečeva smo dobili za 4 dana. Prvo imamo Donu. Dona je iz Sofije i nije nam dala puno informacije o sebi. Zdrasti Dona, kak prekarvaš tezi dni? Nije mi odgovorila. Onda imamo Biljanu koja je stavila za pol questioning, što bi značilo zabrinjavajući. I rekao sam joj, zdrasti Biljana, az bi ti kupil kakvo to iskaš. I ona je rekla, zdravej. I tu se završila konverzacija. Imamo Anju, Singidunum. Pozdrav Anja, vidim da voliš filmove i shopping. Rado bih te izveo na večeru i u bioskop, a mogli bi u shopping što se mene tiče. Nije odgovorila. Znači nije mi jasno kako ovo može. Meni je rečeno ako si bogat, znači sve cure se lepe za tebe. Ja ne treba ništa da radim, samo kažem kako si i one treba se zalepe. A možda ipak nije sve u parama. Nešto je i u... Možda sam trebao da stavim neka luksuzna kola ili nešto. Onda imamo curu koja se zove Tri. I ima mimove na svom Tinderu, što je odlično. Filmovi, pivopija, ljubitelj bureka i čvaraka. Ocenjujem pick-up line-ove, ajmo. E onda sam joj ja napisao, imam mali penis, ali veliki bankovni račun. Znači je ona napisala fair. I ja mislim. I tu se završila naša konverzacija. Onda imamo Emiliju, koja je iz Skopja. Razume srpski. Pozdrav Emilija. Vidim da voliš putovanje i fotografiju. Jako si lepa i ponudio bih ti da zajedno proputujemo ceo svet. Da, slažem se, ha ha ha. Gdje si putoval u svetu? Skoro sva poznata mesta poput Havaji, Tokio, Pariz, Miami, Las Vegas, Los Angeles, Meksiko, Španija. Ima još puno. Ti? O bože, wow, bila sam na nekoliko mjesta, Irska, Engleska, Francuska, Slovenija, Češka i naravno Balkan. Želim da putem van Evrope, ha ha ha. Ti Srbin, da? Da, ja sam iz Srbije, ali sam studirao u Americi. Emilija je očarana mojim putovanjima. Među kojima sam istinu rekao samo za Španiju.
Onda imamo Jovanu koja ima naopaku sliku, znači stavila je sliku obrnutu. Ja sam rekao, pozdrav Jovana, moram reći da si mi okrenula svet na opački. Kapirati jer slike, ubiću se. Nije odgovorila. Onda imamo Salvu koja je iz Indonezije. Njoj sam napisao, mi rich, you cute, let's get married. Ona kaže, ok, let's go, nice, yep. Eto koliko je lako da se oženite. I dropped the roof and it is not clean. Čuli ste, braću i sestre, ja sam sad oženjen. 200 lajkova na video, ja ću da letim do Indonezije da se stvarno oženim sa Savom, Salvom, kako god se zove. Onda imamo Asiju. Zdrasti Asija, kak si? Nije odgovorila, mada ima 30 godina, tako da ne čudi me. Ne znam ni zašto me je mečovala. Onda imamo Jelenu. Jelena ima 20 godina. Veliki pozdrav Jelena, zaista si lepa devojka, zanima me u čemu uživaš. Ja volim dobra vina i putovanje svetom. Na što je ona odgovorila, volim putovanja, dobru hranu, nargilu i sunce. U tom slučaju bih ti ponudio da izađemo u neki luksuzni restoran na neku klopu. Nije odgovorila. Šta je bilo, kuco? Kuče me gleda. Šta radiš, kuco? Ok, bye. Onda imamo Nedu. Neda ima 22 godine i napisala je, moj ljubavni život je umro, tako da tražim prijatelja. Tako sam ja napisao, pozdrav Nedu, vidim da tražiš prijatelja. Ja mogu da budem onaj bogati prijatelj koji pravi odlične avanture. Također volim vino i knjige. Hahaha, nije sve u materializaciji tih avantura. Čak su nekad niskobudžetna vina ukusnija od skupocenih. Premda mi iskreno ovaj profil izgleda malo fake. Skroz sam ignorisao ovo za fake profil. Moram priznati da je interesantan tvoj pogled na svet, ali tako pričaju samo osobe koje nisu probale Musigny Grand Cru. Također neko skupoceno vino koje sam našao na internetu, koje prvi put čujem u životu. I ona je rekla hahaha, onda se druži sa takvima. Kažem, pored mene bi mogla i ti poslati jedna od njih. Neka. I sad smo odgovorili, onda ne vidim zašto si me uopšte mečovala. Ne želim da imam kontakt sa ljudima poput tebe. Ne razgovaram siromašnim jezikom. Čekaj, moramo i neki gif da pošaljemo. Očekujem da me unmečuje, blokira reporto i da mi ovaj nalog ugasi. Onda imamo Saru. Nadam se da imaš skup ukus kao i ja. Sara nije odgovorila, ne. Ali zato Minja jeste. Minja ima 20 godina i 200 km od mene, tako da lagana priča. Pozdrav Minja, jako si lepa, zanima me koja su tvoje interesovanja. Volio bih da nađemo neke zajedničke interesovanja i nadam se da imaš skup ukus. Imam skup ukusa, ti ne spadaš u to. A, da li hoćeš da kažeš da sam ja jeftin? Ne, samo nisi za moj ukus, ok? Onda odšetaj, jer ne govorim siromašni. Reši bre, reši Gericu. Onda imamo Nikolinu. Nikolina iz Niša je zapravo delo kao zanimljiva cura za druženje. Ali, ovo je video, tako da hajde da useremo sve što možemo, jel da? Pozdrav Nikolina, jako si lepa, moram reći. Voliš li putovanje i vino kojim slučajem? I guess, vino manje više putovanja, da. Da li si onda za prvi sastanak odletimo do Pariza? Molim, šta? Kako? Ne brini kako, tome ja vodim računa. Na tebi je samo da pristaneš. Nije pristala. Nije ni odgovorila. Da imamo Lunu. Luna je napisala, ako si za nešto ozbiljno, ne javljaj se. Perfektno. Da li se sprdeš sa siromašnim dečačićima ili si više za muškarca poput mene? Ja je rekla, pocepala bih te kao budala 100 evra. Već mi se sviđaš. Mood. I za kraj imamo Anđelu, koju sam također ponudio da je volim u Pariz i ona nije odgovorila. Eto vam odgovora, ako postavite photoshopirane slike sebe u bogatim stvarima, nećete baš dobro da prođete. To je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like i prijavite se na kanal. Također, ovdje možete pogledati još sličnih videa. Mi se vidimo nekom u sljedećih. See you, peace, ra!